Ja igram dečaka Kostu, dečaka sa autizmom. Eto, predstava se obrađuje tu temu, ali ne samo tu temu, priča je o porodici u kojoj dolazi eto jedan dečak sa darom, tako da se predstava i zove Dar. Bavimo se eto problemima različitosti. U poslednje vreme ja primećujem da se sve više i više saznaje o autizmu, ali to je de facto jedna tema koja je malo skrajnuta kod nas, kao i svaki vid različitosti, i sama predstava nosi poruku da treba da prihvatimo bilo koji vid različitosti. Znači, to ne mora da bude autizam, to ne mora da bude invaliditet, to može da bude bilo koji vid različitosti. Tako da se u suštini time bavimo i šaljemo poruku ljubavi. Volite se i grlite se više.